the crossfire. It's caught in the crossfire. I porsmo ljudi, dobrodošli sa Time Freeze Majority i danas kao što možete vidite igramo Clash Royale. Inače ljudi, ovdje nam je stiglo neko sranje, u stvari baš me briga. Otvorit ćemo ova dva free chesta ovdje i jedan gold chest, pa ćemo vidjeti šta ćemo onda izvučemo. Inače koristit ću sad neku strategiju, nisam siguran kako se zove ili tako nešto, ali hajde vidjet ćemo. Valjda će da uspe, ja sam to kao gledao na internetu, obično na internetu je sve laž, ali who cares. Inače kao što vidite, jedino dobro što sam izvukao ovdje su pare. Ok, ovo i nije toliko loše. Dobro. Ok, imamo ovo, nikad u životu nisam koristio, sve je jedno. Inače kao što vidite u Areni 3 sam odavno nisam igrao Clash Royale, znači ne pamtim, brate, ako... Ne znam, znači ne znam ni vi koliko sam igrao, ne znam ni ja, brate, boga mi. Inače skinuo sam action da snimam Clash Royale, nam se će bude bolje. Zašto mnogo action je mnogo bolji što se tiče Clash Royale. Sad sačekat ćemo njega i onda ćemo mi jednostavno... Dobro, ok, može. To meni odgovara. Mi ćemo stavimo ovo. Ovo bi trebalo da mu omete pažnju. Dok mi postavljamo ovo. I zatim iza njega arčere. Znam valjda što to radim, nemojte misliti sam retard. Mislim, ja sam retard, ali vi nemojte misliti, jel tako? Ok, ovo bi mogo da nanese veliku štetu. Tako da mi ćemo, u stvari ne može ništa da uradi, može? Ne može ništa, mi ćemo postaviti ovo. Inače strategija ne ide ni blizu ovome, ali sve može onako uvijek, ja mogu da menjam, jeli? Tako da to je najmanji problem, sad ćemo staviti ove. Problem. Vidite, dosta sam mu već skinuo, mislim ne baš puno, ali bolje išta nego ništa, jel? Sada, možemo da krenemo defanzivno, što bi trebalo da radimo zbog ove ovdje kule. Ja mislim to je neka moja pretpostavka, ali dobro, vidjet ćemo. I sam je valjda stavio. Ok, dobro. Da, morat ćemo da krenemo defanzivno. U ovom slučaju, nažalost. I znam, stavit ćemo ove ovdje. Zašto ih stavljamo da bi ih samo pucali. I ovo ćemo staviti, da, iz defa isto. Zanimljivo, bolje mu je bilo da je na ovo bacio. Jer ako kojim slučajem on njegovo sranje zagine, a zaginuće, da, kao što si mislio. Dobro, ovdje bi mogla bi ovdje kula da padne jedna. Kako ja sad to mislim, jednostavno ovako. Imam 150 healtha na ovome, što je malo, ali imamo ono što imamo, jeli? Tako da ovo me nervira mnogo. Moramo ovako da ih sredimo. Veliko sranje, ali svakako, jebi ga. Minioni na minione. Samo kada bi mi učitalo, evo ga. Super. Odlično što imamo ovo baš izvlači inače. Sad kada je dupli elixir cost. O ne, ovdje nas je lepo zajebo. Mislio sam da će ovo malo drugačije da ide. Odlično imamo Gianta, ti možeš da uradiš svašta. Ne bi te ja samog ostavljao. Sada, ako se ja ne varam, ovo je strategija. Znači bacite, inače treba da se koristi Giant Skeleton, ja njega nemam, tako da koristim Gianta, jel? Strategija je da bacite Gianta. Sad, vjerovatno pitate, pa čekaj šta ja tim dobijem. I onda bacite ovo. I sad ovo bi trebalo napraviti veliki burst damage, da on ne zna bukvalno gdje se nalazi dečko. Znači da on dečko bude u transu i ovo još plus. Kao što sam i mislio. Odlično, ovdje smo srušili, on koristi princa. Princ je veoma loš protiv ove strategije, ali nema, mislim ono, lik ne zna šta da tuče pre. Jel da? Sada vidimo ovo da stavimo Battle Ends in, znači kao što vidite, vjerojatno ćemo ovdje ići na draw, ali opet, to nije loše. Mislim, ovaj build nije ni trebao nikako da uspeva nešto da bude, ne znam nija kakav, ali skroz je okej. Joj, sudden death, ovo sam zaboravio i malo sam potrošio neke stvari, što je možda loše. Idemo ovdje samo da skrene, princ Lesrao kad skrene, da, bravo. Sad ovo, malo sam zajao što sam ostavio ove da mu žive i ovaj balon. Znači razmišljam balon dobro da ubaci umjesto Gianta, ali opet ima stvari zašto ne razmišljam, jel vidite koliko sam ga brzo skinuo, stvarno brzo. Strategija 2.3 možda uspe upravo. Lupam imena, konkretno znate nemaju nikakvi vena, ali ono. Ja zovem strategija 2.3, možete se zvati strategija V1, 5, 6, eto. Nebitno. I to sam isto lupio, ali ono, zašto ne? Sada, ovaj bomb tower ne puca ovo sranje, što je loše. Zašto sam ovo opet stavio? Ljudi moji, opet sam se ujebo, ja ne mogu da verujem. Ovaj bi lagano mogao da sruši. Nećeš da srušiš. Neće da može, brate. Neće da može.
You can't do that. Nema veze. Bilo je nerešeno. Pokušat ćemo u sljedećoj partiji nešto bolje da bude, jel te? Sada, kontam, možda bi bolje bilo. Možda, ne kažem. Samo što vidim. Info. Speed me zanima, ovo je slow. I balon ja mislim isto tako slow. Info. Medium, aha. Opa, izvinite za ovo. Znači 1050, 600. Damage per second. Eto vidimo ovaj kralj, šta on kaže. Ljudi, znate kako, ja ću da ubacim balon, ne samo zašto je epic, ali onako bez veze, pa vidjet ćemo kako će to da radi. Hajmo krenemo još jednu particu. Ako uspe, jel? Inače, rekao sam, nažalost, svi klipovi će morati budu u 30 frame-a da bi mogu nekako da ih objavim, jer stvarno mi treba puno vremena, tako da, izvinite. Čekat ćemo opet njega. Ovdje bi trebalo dosegne dobe kula, ali ja volim ovako negdje i tako dalje. Ok, izgleda ću ja čekati njega. Ne, neću ga čekati, dobro. Ovo sam odmah ovdje postavio zašto da bi mi se brže, ostali eliksiri. Sad ja čekam, odlično. Sve ide ko podmazano. Moj plan trenutno je u fazi 2x2. Vidjet ćemo da li će ostati u njoj. Vjerovatno neće, jer neće stići da uradim sve ono što je potrebno, ali dobro. Ok, odličan damage na kuli, znači ovo sam i očekivao. Sad jedino što sam malo zaboravio je odličan njegov damage na moje kuli. Nisam zaboravio, ja sam to namjerno radio inače. To je bila samo šala zato što je njegova kula pala, svakako. I mislim ta kula prva vam nije toliko važna koliko vam je nešto drugo možda kasnije bude važno. Možda me ne kontate, ali ne morate. Ja razumijem otprilike šta ja pričam. Možda i ne, ali nešto razumijem. Ovi su lepo išamarali ove retarde. Bomber ne bi trebao da ima neki veći damage. Odlično, znači odlično smo ovdje uradili. Počistili smo ga, bože. Čekat ćemo njega. Bojim se, volio bi da mi baci novu kulu. Ma šta bi ja volio, ja bacam odmah ovo. Praten, mora da bude praćen s archerima. Znači, treba vam neki tanki kao malo. Ili jednostavno da radi damage kule. Da, ovaj nije radio baš damage kule. Možda je ipak bolje sa Giantem, ali vidjet ćemo ajde kakav bude ishod ovog meča. Pa ću to jel da koristim. Mislim da vam je ova strategija odlična. I skroz je zanimljiva. Mislim, meni je zanimljivo ovako da igram, brate. Nije onako, nije neka strategija da sigurno dobijete, 80% da dobijete, brate. Nego je strategija onako malo, brate, da budete mislim ono, da vam bude zajebano, ali opet okej, znači odlična strategija, po meni totalno, evo gledaj, ako on sad nešto može da radi kad imate dupli eliksir, brate, svaka njemu čast, evo vidi kako se on sad tek ujebo. Znači ja samo ovo treba da uradim, samo ovo, evo ovo je sve, gledaj se ovo. I just come to say I love you, šalim se. Znači, rektali smo lika ovdje, rektali, evo, gledaj sad ovo, a bukvalno možete ga zajebavati, evo. Izvadite što više trupa da bi samo što veći damage napravili. Ma da. Pogotovo, ili jednostavno ovo uradite. Strele su vam uvijek bitne. Znači strele, svi igraju sa slabima, pogotovo ako onako hoće neko da vam napuni svime, bukvalno. Znači imate likove koji će da vam napune talon, onako samo igraju da pune. To možda Steam klip. I brate, to je neki, možda mislite to nepobedivo, nemam pojma. Ali to je pobedivo jednostavno strele, veliki counter tome. Veliki counter, tako da eto. Ne znam što ovaj lik pokušao, jedino mogu ovdje da mu srušim kulu. Neću mu srušiti, nema veze. Faktički smo ovo pobedili. Eto, mislim da sam vam dokazao da je ova strategija odlična. Uzeli smo ovaj silver chest. Tako da, eto ljudi, mislim da će to bude to. Ako hoćete, možete ući, evo donirat ću, u stvari hoću bolim kurac. Možda po neki drugi put. Inače, ajde requestujemo neko sranje, na primjer. Ma, nemam ništa requestom, ajde, šta mi malo, evo ovo. Eto ljudi, to je bilo što se tiče ovog klipa, vidjeli ste strategije uspješno prvi put, draw, drugi put smo pobedili, a šta je mnogo dobro oko ove strategije, što je samo 3.6, znači spam, to je odlično. Ako ćete vidjeti ovdje neki drugi deck, ovo su neki epic deck i tako dalje, nebitno. Bacite like ljudi na ovaj klip, otkud znam, možete subscribe-ati ako već niste, možete uskoro napravim neki trailer za kanal, onako kao, da vam svi koji nisu subali kad uđete na kanal da vam bude kao nešto ja pričam o kanalu i tako dalje, tako da eto ljudi, to je bilo što se tiče ovog klipa, vidimo se nekom sljedećem, ćao.